Dobro utro svima, zdarova. Pre početka klipa bacite taj subscribe, bacite taj like, zapratite na Instagramu Codonje crta Flamingo. Tu je moj brat iz prvog klipa, tu su Nojne, edukujemo se kako se mi edukujemo, nažalost na loš način se edukujemo. Edukovat ćemo i decu malo danas sa nekim pametnim pitanjima. Slušaj, ako mi daš odgovor na ovo pitanje, ja ću dati jednu flamingu sada. Šta je to, osa jeste pčela nije? Šta? Osa jeste pčela nije. Osa jeste pčela. Da. Ne znam. Ne znaš? Ne. Ajde, čekaj, da, hoćeš da ti pomognem? Može. Recimo, osa jeste, a pčela nije. Osa. Pa, jeste malo... Pederska violeta. Zidi, ako mi tačno daš odgovor na ovo pitanje, ja ću dati jednu svesku. Za prvi dan škole, jel može? Da li je zebra crna sa belim štraftama ili je zebra bela sa crnim štraftama? To jesi sigurno? Ne vrlo čemu. Tako je. Bravo! Kako se zove foka bez oka? Foka bez oka? Da, tako je. Ajde, ajde! Aha! Ne, blizu si, ajde, razmisli malo. Ne, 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 ajde. Ne, ne. Bravo, bravo, bravo. Svaka čast, tebe ti si probao. Šta čovjek prvo uradi kada se probudi? Otvori oči! Bravo, ali nemoj da uvijek, ti si pametna, to smo ustanovili. Ali imam se sve. Evo oči on! Oči on da pogleda. Ko? Ti? Da li riba ikada žedla? Ne. Tako znaš to. Možda ona pije vodu sve vrijeme, onako. A? Šta? Što više sa rozim? Što više sa rozim? Što više, evo ovako. Evo ga, za tebe. Baci pet. Da ti prvi dan škole, stani. Jeste. Hajde da ti postavim jedno pitanje, ako mi daš tačan odgovor, daću ti šestku. Može? Dođi, priđi, bliži. Reci mi, šta je to? Osa jeste, pčela nije. 5 minutes later. Bravo, evo i jedno ovdje, sad gledajte. Evo vidi kako lepu sesku si dobila, može? Hoćete i vi da zaradite jednu sesku? Ali ne, sam da kuće može. Neće biti roze, bit će ružičasto, može tako. Ne, ne. Kako se zove pčela bez čela? 15 minutes later. Zove se P, da li je zebra crna sa belim štraftama ili je zebra bela sa crnim štraftama? Bela sa crnim. Da li je crna sa belim? Ja mislim ti džavo! Nije isto. Isto je. Isto je. Ja ti mi neki odgovor, ajde. Crno i belo. Crno i belo. Bravo. Yes! Yes! Gle, za tebe. Ajde, ajde! Hoćeš drugu? Da. Ovi nismo mogli drugu. Evo ova, može. Ajde. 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 Koje je boje štrum? Ajde. Nikad. Bravo. Evo tebi ovo sad. Pa koju ću? Evo ti ova. Neću! Neću! Uzmi ti, ajde. Da mogu malo, izvinite, molim. Malo, može, malo. Sad ćemo da nađemo malo. Bilo koja ima. E, hvala. Evo ova mala. Može, evo ti ova. Neću! 25. Kako se vatra u peći nikada ne ugasi kad pada kiša. Ja.
malo teže pitanje za tebe. Šta? Sorry, nisi imala teže, što ja? Kako ptice ne padnu sa drveta dok spavaju? Pa ja ne spavaju. Hajde. One spavaju na drveta. Ne, na drveta. Pa ne spavaju. Ovo je mnogo pametna škola. Evo jedna mala za tebe, može? Yeah. Zašto mačke predu? Dobro, može, ajde. To... Gledaj. Daj neku drugu. Šta misliš, zašto da smo dobro podrika? Zato što je jaci obe. Zelena ti je dobro, tako je, bravo. Evo ti podri. Ti si bolji. Ne. Evo, ajde, evo, ne moraš da budeš dobro za ovo. Jel se kaže walkie-talkie ili talkie-walkie? A nije talkie-walkie. A nije talkie-walkie. A walkie-talkie. Biš voj? Dobro, bude ste bilo pravu. Znači na prvoj stranici imate ovaj sve što treba da imate. A evo je jedna ovdje. A ja malo, pa dobro. Pa vidi, jesi mlađa od njih? Ne, starija. Nije bitno, bitno je šta je unutra. Naravno. Morao sam malo da komuniciram sa djecom, čisto da vam pokažem da imam 2% normalnosti u sebi. Znači ovo je jedno jutro, sad je trenutno 8 sati, ne vidi se jer moj sat ne vidim. Posle ovog klipa ide nešto zanimljivije. Stojimo dok mi znači ne bih znači pređem. Moj brat i ja jutro smo posjetili jednu osnovnu školu u Zemunu. Zemun je inače država, ko ne zna, čisto da se zna od sad pa nadalje. Mada verujem da to većina stanovništva Srbije zna. Nadam se da ste uživali u ovom klipu. Obavezno bacite taj subscribe, zapratite me na @donjacrtaflamingo. Lajkujte klip obavezno. Ako hoćete vidite mog brata Ferdinanda opet u klipu. Tako da to bi bilo to, a mi se vidimo... Da vidimo se. Šta? Hoće, što ti? Odjava? Može. Oh! Ajmo. Da jebo, simšiš.